ceo svet je uznemiren. Ovako nešto, ovako veliko i tako strašno skoro se nije dogodilo. I naravno da je Francuzima teško i čitav svet gleda u Pariz. Jel možete da zamislite na stadion ispred koga se to sve dogodilo, 80.000 ljudi nije moglo odmah da bude evakuisano. I onda, posle izvesnog vremena, stavljeni su ovaj tunel i oni pevaju Marseljezu. U presudnim momentima užasno je važno da ostanemo zajedno i da jednostavno saosećate sa onima kojima se to događa, jer nikada ne znate da to što je nekako daleko može doći i blizu. I to je ono što vas brine. Ove slike koje su obišle svet, uznemirile su sve, i nas, i vas, i one koji su blizu, i one koji su daleko. Ako čujete da je 150 osoba ubijeno samo zato što se zateklo na nekom mestu, ne možete da razumete ni jedan razlog, ni jednu ideju, ne možete da razumete ništa što podrazumeva ljudske žrtve. Taj nemir uvlači se u sve nas, širom sveta. Osjećate da se nešto događa. Ne možete da kažete da je rat, ali osjećate jedan nemir koji se širi na sve kontinente. Nešto nad čime teško da možete da imate kontrolu. Taj nemir vas čini nesigurnim, zabrinutim i nekako one dobre i tople emocije morate da prizivate, jer je sada užasno važno da uvek svi budemo zajedno i da gledamo da se zaštitimo. Ovo su izveštaji koji su obišli svet. Doktor koji je u studiju je po struci psihijatar i psihoanalitičar. I prvo pitanje koje ću vam postaviti je verovatno i ono koje bi vi njemu postavili. A to je kako se zaštititi od svih tih strašnih emocija koje doživljavate gledajući ove slike. Šta je ona prva pomoć koju bi vi ukazali ljudima? Vidite, svaki čovjek u ovako šokantnim situacijama koje nas naravno plaše, preplavljuju, traži neke svoje načine kako da se s tim nosi. Neki ljudi pomno gledaju sve što se dešava, analiziraju, slušaju informaciju, traže neku logiku. Mi smo ljudi, između ostalog, i logična bića, i kad nam je nešto jasno, nema opravdanja, recimo, za ovakve akte, ali može da postoji objašnjenje, sigurno postoji objašnjenje. Znači, neki razlozi koji su u tome mogu da nas umire. Drugo, kod nekih ljudi, kao kod Francuza, videli smo ovu sjajnu scenu kako ljudi pevaju Marseljezu, javi se neki prkos i bunt, koji nam daje snagu da prevaziđemo tu preplavljujuće strahove koje imamo. Neki opet se ponašaju tako kao da se nije desilo ili se desilo tamo negde daleko i nema nikakve veze sa nama. Svaki čovjek za sebe nalazi načina kako da se nosi sa preplavljujućim strahom koji ovakve situacije naravno da izazivaju u svakome od nas. Profesore, da li bi vi savjetovali da ljudi gledaju te scene ili da ih ne gledaju? Eto, to je pitanje. Svako za sebe mora da odluči, sve zavisi kako smo sklopljeni kao osobe. Ja lično bih gledao, ima ljudi za koje bi to bilo suviše traumatično, pa takvima verovatno i nije preporučljivo da gledaju. Znači, svako mora da proceni šta je za njega u ovom trenutku, u ovako vanrednim situacijama, bolje. Čini mi se da je generalno bolje da se gleda, jer to je realnost i moramo da imamo neki odnos i nekako se nosimo sa realnošću koju ne treba negirati. Vi znate da mi živimo sada u mnogo nesigurnijem svetu nego ranije. To ćete se složiti sa mnom. Naravno. Da je više stresova i da ljudi ranije ste imali naravno komunikaciju sa psihijatrom ili da odete kod psihijatra. Međutim, sada sve češće ljudi traže pomoć nekoga ko će mu pomoći da prevaziđe neku vrstu emotivnog stanja koje ne može da hendluje. I znate šta se događa? Da se pojavljuju ljudi koji sebe proglašavaju maltene
vračarama, ja bi to rekla. To su ljudi koji kažu da su psihijatri, koji kažu da su psiholozi, koji uče ljude kojim se obrate za pomoć kako da žive, daju im recepte. Koliko vi možete da razumete kao psihijatar ljude koji su nestručni i koji brkaju po tuđoj duši i po mozgu tuđem, znate? To je toliko rizično, se slažete? Apsolutno je to rizično i smatram da je nedopustivo da ljudi koji nemaju dovoljnu edukaciju da se bave tako osjetljivim materijalom kao što je ljudska duša i kao što je ljudska psiha, ne bi smelo ni da se usude da čačkaju po tome, a pogotovo da nešto ozbiljnije rade. To treba prepustiti i ostaviti profesionalcima. Postoje neki drugi ljudi koji su treneri životnih veština, oni se bave nečim potpuno drugim i oni, bez obzira što znaju te neke veštine, kako da pomognu nekim ljudima da se bolje usmere u životu, ostvare ciljeve, ali to nema veze sa bavljenjem ljudskom dušom. Vidite, tu je... Ne bi smelo da ima. Ne bi smelo. Vidite, tu je granica vrlo, vrlo, kako da vam kažem, tanka. Da. Ona nije kontrolisana, nije pod nadzorom i dešava se da vi dođete, naravno, postoje reklame, ljudi pišu knjige, kako prevazići i tako dalje. I vi posle toga, posle takvih odlazaka kod tih nestručnih ljudi, vi imate ozbiljne psihijatrijske bolesnike koji ne mogu da izađu iz sistema koji im je nametnut, koji je potpuno nestručan, koji u stvari ne leči, nego daje lažnu strukturu nekog življenja. Šta uraditi? Ne zaboravite, vi ste psihoanalitičar, vi ste čovek od velikog ugleda, školovali ste toliko, kako da vam kažem, stručnih ljudi, imate pacijente. Kako se odbraniti? Ko to uopšte kontroliše? Ko su ti ljudi koji se pojavljaju? Nažalost, to je teško kontrolisati i u uređenim zemljama od naš mogućnost kontrole takvih stvari ljudi nije baš apsolutna i nije baš sve moguće kontrolisati. Tako da je negde predlog i savjet ljudi koji razmišljaju o tome da se uključe, obrate takvim ljudima, da se jako, jako dobro, što bolje mogu, raspitaju o tome. Uvek ima neko ko zna nekoga, ko je bio kod nekoga, da prenese iskustva, da ljudi budu jako oprezni u obraćanju takvim ljudima koji nisu sertifikovani, nisu edukovani da se bave tako rizičnim i delikatnim materijalom kao što je ljudska psiha. Vidite, postoji psihoanalitičko društvo, postoji medicinski fakultet, postoje, ne znam, katedre i tako dalje. Jer ti ljudi kada dobiju takvu vrstu poziva ili takvu reklamu, oni treba da se jave i da provere da li je ta osoba u stvari diplomirala uopšte bilo šta. Znate ono? Da, dešava se. Naše psihoanalitičko društvo, recimo, reaguje kad god vidimo neku najavu da se neko predstavlja kao psihoanalitičar. Mi tačno znamo ko je psihoanalitičar, ko ima licencu da se bavi time i onda reagujemo i upozoravamo ili kroz medije da ta i ta osoba nije to zašto se predstavlja. Vidite, kad neko kaže da je neko psihoanalitičar, ljudi obično i ne znaju da osoba koja leči druge na taj način psihoanalizom je morala da prođe i sopstvenu psihoanalizu, na neki način da se očisti od svih opterećenja, jel tako, i svojih nekih grešaka u gledanju života, jel? Naravno. Međutim, vi danas dođete do nekoga ko, na primjer, ima divnu, ne znam, malu nekoordinaciju ili ima, na primjer, jedan divan stambeni prostor, skuva nekome kafu i krene da mu baje i da mu otvara glavu i da mu ubacuje najstrašnije ideje. Da, ja vas ne bih zvala, znate da to nije česta pojava. Učenje života, učenje kako prevazići, šta uraditi, kako se spasti, slušajte, to je neverovatno. Da, to ima nekog smisla u nekom malom segmentu za neki mali broj ljudi, ali je problem kad ti ljudi koji se bave time pređu granice svojih znanja, veština i mogućnosti, a prelaze. I ulaze u neko polje koje ne poznaju. U kome se i sami ne snalaze. Ne snalaze. I rešavaju svoje traume. Apsolutno. Kao što ste rekli, psihoanalitičar svaki prođe svoju ličnu analizu da bi neke svoje svesne ili manje svesne konflikte, probleme razrešio, da ne bi njima kontaminirao klijenta ili da bi znao da ih drži pod kontrolom. Bar zato da bi se
klijent, pacijent zaštitio od nekih stvari koje su bile u nama i koje kroz ličnu analizu razrešavamo. Čak i neki psihoterapeutski pravci ne obezbeđuju toliko ozbiljan lični rad kao što edukacija za psihoanalitičara, što ja mislim da je nedopustivo da se neko bavi tuđom ljudskom dušom bez poznavanja sopstvene. Hvala vam puno. I ja bih vas zamolila da preko psihoanalitičkog društva napravite neku vrstu, nekog kontakt telefona gde bi ljudi mogli da proveravaju svoje dileme. Da, da, mi imamo naš sajt i publikujemo to. Imamo naš sajt i tu mogu da se ljudi i obrate i da provere za nekoga šta mi mislimo i da li je taj ono za što se predstavlja. Preporučivaćemo to u budućim emisijama. Mnogo vam hvala na vašem vremenu i hvala vam što ste došli. Hvala vam.